njih su spremali za završne ispite. Ovom prilikom će vam se obrati i oni u stvari priprema. Razumeli o kakvom se projektu radi, dakle pre svega naša lokalna i bez njih ovoga projekta ne bi bilo. Svakako, da se ne služimo metodama inkubatora ovde u Vodotornju i ekipa iz HD filma, sa pripremu završnog ispita za učenike osmog. Ovaj projekat, obzirom da je dao rezultate kakve je dao, naše zadovoljstvo će biti još veće da ga podržimo i u budućim godinama. Ja moram da izrazim veliko zadovoljstvo i sreću što je projekat već drugu godinu dokazuje da je bio dobro motivisan i da je dobro pripremljen, jer mi zaista nismo imali ni jednu jedinu negativnu primjedbu na ono što smo radili. Posebno mi je zadovoljstvo što je osim školske uprave nosilac projekta bio HD Film. To je jedna kompanija koja se bavi streamingom i novom tehnologijom prenosa televizijskog ili emitovanog programa i upravo zbog toga i uz podršku lokalne samouprave i njihovom tehničkom podrškom i podrškom poslovnog inkubatora ovaj projekat je u Zagru živ i zaživeo.